Marija! Molim. Hoćeš da ti i ja snimimo nešto da bude Anja ljubomorna? Ove, neka ne bih da devojku pravimo ljubomornim. Dajte mi Nikove dalje. Što da ne? Možemo da snimimo Touch My Body Challenge da ti pipam guzu u klipu. Nek. Molim? Nek. Što? Nisam zainteresovana za takve stvari. Daj mi Avo! Niku Lolu. Može start. Brate, možeš šta god Ne poželiš. može, Muki nije stavio Ko rok. nije stavio? Ja, još i Muki. Molim još Mutiran mi Tuki. Bravo, bravo, imam 12 Reši, godina. Mari! Koliko imam? 12 godina, svaka De čast, cash money, baš ono... de cash money! Bila si sa 12-godišnjakom pedofilčino jedna. Na mnogo, mnogo loše, Bogdana, nemoj, ajde. A? Aj, stavi roll, Muki, da Marija! Možda Aha, sorry. Feel! Marija! Evo, feel, Kaže, Bogdana. Feel. Što me ne voliš više? Pa zato što se ponaša tako kako se ponaša, ima malo poštovanja. Prema kome? Nek si mu rekla. Neko je morao. A zašto sam se rekao? Pa, pazi malo na jezik i super smo. A zašto sam rekao? Muki, ponažeš mi tuki, ha ha ha, kako smešno A što to ti meni ne kažeš kad ja slušam, a nekad ne slušam, pičko jedna da ti mogu govorit. Ali ja kažem, kakva je razlika da kažem tebi, Muki? On ja se mutiram i on ne psere mi onda. Ali nije tebi, nije tebi. Aha, sorry. Nije, to je meni rekao. Pa eto, eto, vidiš. Ko je razlika? Mutiran Muki i onda je rekao razumio. Ko ovde koga zajebava? Da čujem ja. Da čujem ja, a? Sa tvoje strane, baka, iskreno. Ne, ali ko je razlika da li to kažem žene ili muškarcu? Zar mi se ne borim ovde za jednakost? Ne. Ne! Ne. Ne! Ne. Pa dobro, onda očekujem 14 sendviča do sutra, imaš fore da napraviš iza... Pa imaš ti devojku, pa nek ti ona pravi sendviče. Pa nema! Pa nađi je. To ti bare nije problem. Jaka stvar, sad nemam devojku. Hoćeš ti ja da se pomirimo? Neka, neka. Ne mogu, ja trpim ove fore, meni to...